Kulturni centar Kula i likovna galerija Kulturnog centra zatvoreni su odmah nakon proglašenja vanrednog stanja, poštujući sve mere lokalnog i kriznog štaba Vlade Republike Srbije. Direktor Kulturnog centra Kula, Kamenko Bertić, rekao nam je kako je to uticalo na njihovu ustanovu i šta će biti sa planiranim manifestacijama. Od kad je bilo uvedeno vanredno stanje, pa i ukinuto, nije značilo da može da se okuplja više od 100 ljudi u zatvorenom prostoru. Prema tome, instrukcija štaba za vanredne situacije je to da se ništa ne održava u sali pozorišta, kako pozorišne predstave, tako ni bioskopske projekcije. To nije samo u Kuli, nego je to u cijeloj Srbiji. Dakle, sva pozorišta, profesionalna, amaterska, ne rade. I kad će ta situacija se završi, mi to ne možemo znati. No, međutim, bila je jedna povoljnija epidemiološka situacija kad smo imali jednu izložbu u galeriji. Dakle, reč je o opštinskoj smotri likovnih stvaralaca opštine Kula. Dakle, moglo je da uđe do 50 ljudi u zatvoreni prostor. Mi smo to ispoštovali, dakle, samo umetnici i selektor, maske, dezinfekcija, rastojanje. Održali smo to i samo jednu promociju knjige, gde je možda bilo 20 ljudi, to smo stavili u veliku salu na jedno pristojno rastojanje. Posle toga je došlo do pogoršanja situacije, dakle, mi smo faktički zatvoreni, što nam nekako sputava naš rad, ono zašto smo mi namenjeni, ali tako kažem u celoj Srbiji, pa prema tome i u Kuli. Znamo da je u Ivanovu tradicionalno se održava Republički festival amaterskih pozorišta. Kako je situacija, da li znate šta se tu dešava? Da. Kada će to biti održeno? Pa, mi smo svake godine za naš festival spremni, dakle i organizacijono i finansijski, pošto ja to uvek volim da kažem da lokalna samouprava finansira faktički ovaj festival. Međutim, opet situacija epidemiološka, mnogi nisu završili predstave, nije održana selekcija, a i opet zabrana okupljanja ljudi. Prema tome, festival koji treba se održi u junu mesecu, postoje neki preliminarni razgovori da bi on trebao da se održi polovinom oktobra meseca. Međutim, kako stvari stoje, ja se plašim da se to neće održati. Dakle, ako bude povoljna situacija, u septembru će se izvršiti selekcija za festival, mi ćemo odraditi ovde naše lokalne smotre, pokrajinsku i tako dalje, mi ćemo biti spremni za festival. Ali ako se ne desi, ja ne znam zaista šta može da bude. Dakle, ja sam čovjek koji živi za ovo pozorište i za ovaj festival, ja bih svakako voleo da se nešto održi u bilo kojoj formi festival. Čak ako neko nije spreman da održi tu selekciju, preuzet ćemo mi na sebe taj posao da pozovemo pozorišta za koje znamo da imaju dobro predstavi, da takav festival, makar revijalni, održimo. No, međutim, to najmanje zavisi od nas. Ako situacija dozvoli, to će se desiti do kraja kalendarske godine. Ako ne, ova 2020. će ostati upamćena po tome što nije održan festival amaterskih pozorišta u Kuli, a održan je i za vreme bombardovanja, znači i te godine, i svih onih ružnih godina održan je, a ove godine verovatno neće da se održi. No, međutim, treba sačekati da vidimo kako će situacija biti. Mi smo za festival uvek spremni. Vi ste prilikom gostovanja naše televizije najavili i festival profesionalnih pozorišta. Da li znate možda nešto o tome? Pa, o tome znamo, toliko da se on ove godine, nažalost, neće održati. Sad, razlog je taj što su sva pozorišta zatvorena. Dakle, ljudi su na prinudnim odmorima, znači, ne održavaju se čak ni probe u pozorištima, verujte, to je nešto što kad se proba, onda mora se bude prisan s nekim, ali to se ne radi. Prema tome, pošto je to naše čedo, tako da ga nazovemo, taj festival, dakle, izašao je iz naših glava, želimo da to bude dobro. Dakle, te predstave koje budemo pozvali na festival, da budu dobre, uigrane, kvalitetne, i ne bismo da bilo šta dovodimo, pa da to nazovemo profesionalni festival. Dakle, ove godine definitivno neće biti publikum festivala publikum. Odložit ćemo to za sledeću godinu u nadi da će opet sve biti u redu i da ćemo napraviti naš pravi, prvi veliki profesionalni festival.